I pozdrav ljudi sa vama iz Oki. Dakle, ljudi moji, danas najava za PUBG turnir. Kao što sam i obećao, ove godine PUBG turnir, prošle godine je bio Fortnite, ove godine PUBG, Mobile naravno, tako da to je to što bih rekao. Zamolio bih vas sve, vi koji igrate PUBG Mobile, da šerujete ovaj klip, da nas bude što više igrača. Ja ću naravno spektejtati. Nagrade su ovako, dva Royal Passa, to je za prva dva mesta. Treće mesto dobije na PayPal 4, to jest 5 evra za 300 UCA i to je to što bi ja rekao za nagrade. E sad, igrate 3 ruma. Kako igrate? Znači, kad neko nekog ubije, dobije po bod. Znači, ja ću morati notepad i da pišem ko je na turniru, bodove i ostalo. Tako da, sabirat ću sve to. Onaj ko ostane u top 10, znači, tipa 10-2 za njih, dobija i bodove za preživljavanje. Mislim da je to okej. Tako da, nemojte sada kažete da Zoki nije okej. Da se dogovorimo nešto odmah na početku, pre nego što bude ikakvih problema za turnir. Nema timanja, nema stream snajpova, znači bez ičega. Znači nema timanja, nema stream snajpova, nema ničega. Ja ću vas spektejtati. Ako vidim da se dva lika timaju, istog trenutka su diskvalifikovani sa turnira. Znači, neće dobiti nagradu ni da budu prvi, ni u top 3 da budu. Znači, ne dobiti nagradu i to je to. Tako da, to je to. Kako da se prijavite za turnir? Daću vam moj Discord server. Imate PUBG turnir, napravljena soba već. Tako da, tamo ćete ostaviti svoje podatke. Dakle, ime, prezime. I naravno, nick u PUBG-u. Dan pre... pred turnir, to jest u subotu, ja ću dati vama mape koje hoćete da igrate i svako neka glasa tipa sa emojijem, tako da nadam se da će to proći sve regularno i kako treba, tako da šta sam još teo da kažem. Da, želim svim učesnicima turnira koji će igrati, želim svu sreću. I potrudite se, ljudi moji, znači dva Royal Passa i 300 UCA nije mala nagrada, tako da potrudite se i to je to što bi ja rekao. Hvala vam što ste gledali klip, mi se vidimo u nekom narednom klipu ili streamu, do tada veliki, veliki pozdrav. Prijave traju do 5. februara.